U školskoj 2023. i 2024. godini u prvi razred osnovne škole upisano je 62.516 dece, dok je pre 10 godina u prvi razred upisano 66.276 učenika, objavio Republički zavod za statistiku. Osmi razred ove godine završilo je 62.685 učenika, a 2014. 67.652 đaka. Ukupan broj učenika u ovoj školskoj godini iznosio je 500.514, a pre 10 godina bilo je 558.869 đaka. Kada je reč o broju osnovnih škola u školskoj 2014. i 2015. bilo ih je 3.414, a u ovoj školskoj godini Srbija ima 1.133 škole. Kada je reč o srednjim školama, u 2015. godini u državne srednje škole išla su ukupno 258.864 đaka, a ove godine ide 220.375 učenika, dok su privatne škole pre 9 godina pohađala 2.294 đaka, a ove godine 5.048 njih. Broj škola je 2015. godine iznosio 458, a danas 444, dok je tada bilo 48 privatnih srednjih škola, a sada je samo jedna više. Gimnazije su ove godine završila 15.582 đaka, a pre 10 godina 16.448, dok je četvorogodišnje srednje škole ove godine završilo 34.408 učenika, a pre 9 godina 40.964 učenika. Trogodišnje srednje škole ove godine završilo je 8.345 učenika, a 2014. 2015. godine 9.238 učenika. Poštovani gledaoci, dobar dan. Ja sam Ivana Ilin, a vi pratite emisiju Posle ručka. Pogledali smo koliko je đaka i studenata ove godine upisano. Evo nas samo na korak pre početak još jedne školske godine, kada se mnoge želje ispunjavaju, ali i kada postoji puno briga. Koliko je odricanja zapravo potrebno za obrazovanje, koliko i finansijskih sredstava, danas pričamo sa našim cenjenim gostima. Dobar dan i od mene, a o ovoj temi govorit će profesor dr. Ivan Pajović, profesor ekonomije, profesor dr. Dragan Petrović, naučni savjetnik. Dobar dan. Profesor dr. Boris Bratina, filozof. Dobar dan. I Milorad Antić, forum srednjih stručnih škola. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Poštovani gospodine Petrović, ja bih počela od vas, jer vi ste neku ko ima 4 fakulteta, 3 doktorata. Ja se bojim da nabiram, da ne pogrešim nešto. Koliko je zapravo truda potrebno bilo za sve to i možda onaj početak, šta je to u vama pa vas je toliko teralo da se obrazuje? Pa nije, baš obrnuto. Znate, meni je otac bio profesor univerziteta, ja sam uvek smatrao da imam neke mogućnosti. Išao sam u osnovnoj školi, u višim razredima, paralelno Arhimedes za talentovane matematičare. Ne znam, uvek, ne znam, neka takmičenja iz istorije, iz različitih stvari. I kada sam studirao, meni je umro otac i jednostavno tako dobio sam neku penziju do 26. godine i prilično sam traljavo studirao ekonomski fakultet. I prosto sam mislio, podrazumeva se. Međutim, negdje 26. 7. 8. godina vidim ljudi diplomiraju, upisuju postdiplomske studije. I za mene je bilo interesantno što sam išao na neki kviz iz istorije koji je vodio Mića Orlović. Ja sam otišao par emisija kvalifikacija i prošao i šta sam zaključio? Ti diplomirani istoričari, magistri istorije, koji su uglavnom gubili emisije na kvizovima, su ostvareni ljudi koji imaju svoje karijere. A pobedio je jedan bankarski tehničar, mislim. I onda sam shvatio da postoje ljudi koji su veoma talentovani, ali koji nisu se profesionalno ostvarili. I onda mi je dr. Toma Popović, istoričar, rekao pod hitno da upišeš istoriju, paralelno da studiraš. I onda sam ja upisao nju. A na ekonomiji sam padao neki ispit dugo, jer ekonomski fakultet najteži, koji sam ja studirao, je jedan od najtežih uopšte. A da nam otkrijete koji je to ispit koji ste padali? Pa pazite, šta je pravilo najveći problem? Da, vidite, matematički ispiti su veoma teški.
Znači, ekonomski fakultet u Beogradu ima, tad kad sam ja studirao, bilo je 40 predmeta, od čega 10 čisto matematičko, knjigovodstveno, statistički. To se kaže koska. A još od ovih 30, 15 ima, pored teorije, i matematičke formule. I onda vi, ako malo popustite u matematici, kao što je meni bilo u srednjoj školi, jer sam se, ja sam završio prvo ekonomsku u Cetinskoj, onda izgubite tu nitnu i morate da uzimate časove knjigovodstveno, matematičko, statističke, da biste uhvatili priključak. E, to je suština. Dakle, e sad, onda sam ja upisao, ne znam, posle i sociologiju i političke nauke, jer sam bio svestan da imam dosta godina i da je to prilika da zaokružiš nešto u životu. Jer vidiš da ti vreme prolazi. Taj osjećaj da vreme prolazi i da ti imaš neku šansu, za mene je bila opomena, ja sam zaista seo, ranije sam vodio neki biznis, sad to nije ni bitno, i ostvario sam se. Ja sam za 6 godina završio 4 fakulteta, 2 postdiplomske studije, upisao 3 doktorskih studija koje sa vremenom jedno po jedno završavao. I onda sam se uključio u nauku. Dakle, šta je ključno bilo? Ključno je bilo da sam ja imao primer svog oca. Moj otac je išao 2 do 3 puta nedeljno na posao jer je bio profesor univerziteta, za razliku od moje majke koja je predavala u osnovnoj školi. I onda sam shvatio da ako hoćeš da predaješ na univerzitetu i da se baviš naukom, moraš da i doktoriraš i posvetiš se nauci. I posljednje što ću reći, dugo nisam znao da li imam talenat za pisanje. Jer je to vrlo intrigantno. Dakle, vi prolazite osnovne studije, učiš. Postdiplomske već imaš seminare i magistarski rad, a poslije imaš doktorat. I daje se akcenat na istraživačko-kreativnom radu. I kada sam video da mi to ide, onda sam rekao, ja ću ovo da radim do kraja života i da uživam u ovome, jer je jako bitno, i to bi dao poruku ljudi, da ljudi rade ono što vole. Ja sam video da sam umoran od knjigovodstva i finansija i izborio sam se da budem specijalista za Rusiju i Francusku i da zaista nešto radim što volim u životu. Vi ste porekli sve ovo što, o čemu se danas priča. Gospodine Pavić, pomenuo je gospodin talenat. Da li je i želju? Da li je to dovoljno? Eto, pa čak i u današnje vreme kada pričamo o željama i mogućnostima. Da li je zaista želja dovoljna? A vi ste pomenuli da ipak niste iz porodice koja je tako olako mogla da vam finansira svo to školovanje. Znači, ko želi, može. Želja može biti inicijalni faktor, da ga tako nazovem. Ali kada su studije u pitanju, kada savlađivanje nekakvog studijskog programa i želja za sticanje nekakvih visokih kompetencija u pitanju, kao što sam rekao, želja je inicijalni faktor, međutim, ona ne da nije dovoljna. Studije same po sebi kada se završavaju, znači visoko obrazovanje kada se stiče, ne stiče se samo diploma i znanje. Zato što je znanje kvarljiva roba, posebno u današnje vreme. Evo, zamislite, na primjer, hipotetički, zašto kažem da je znanje kvarljiva roba? Zamislite čovjeka koji je, na primjer, završio tehnološki fakultet 60. godina i dobio diplomu. Da li njegova znanja o tehnologiji iz 60. godina se podudaraju sa današnjim saznanjima iz tehnologije? Naravno da ne. Ali taj čovjek šta treba da stekne? Pored znanja, treba da stekne i saznanje kako da upotrebljava literaturu, gde se literatura nalazi. Zatim, veoma je bitan kontakt sa autoritetima, zbog toga što ima jedna poslovica koja kaže samouk ima budalu za učitelja. Veoma je značajan kontakt sa autoritetima koji će čovjeka koji ide akademskim stopama uputiti na pravi put. Znači da ne luta stramputicama, nego da ide ono kako se latinski kaže in medias res. Veoma je naravno bitan taj kontakt sa autoritetima da bi čovjek ishvatio kako treba da se ponaša prema autoritetima. To je dodatno nešto što dobija. I onda još jedan veoma bitan faktor, a to naš kolega Petrović zna zbog toga što je to uložio u ono što je postigao, a to je trud. To je trud i upornost. Vama akademska diploma, kada se pojavite recimo na tržištu rada, garantuje da ste uložili jedan ozbiljan trud u sticanje svojih kompetencija. Znači, tu postoji nekoliko stvari, a želja je samo inicijalna stvar. Gospodine Bratine, ja sam vas htela da pitam. Kažu za naše fakultete da im nedostaje praksa. Da li je to tačno? Pa, da imamo teorijska znanja, ali nedovoljno prakse i da naši studenti nisu dovoljno pripremljeni za život.
Nisam siguran u to. Znate, recimo, elektrotehnički fakultet ima praksu. Oni stalno imaju praktične vežbe kod predmeta. Hemijski fakulteti i razne škole imaju to. Prosto, praksu nemaju takozvane društvene nauke. U društvenim naukama bi bilo zanimljivo da poteramo ove mlade sociologe, pedagoge i tako dalje, da krenu ranije na neku praksu da bi imali. I doista, moguće je da nekome nedostaje praksa. Ali mislim da je to više pogađalo obrazovanje iz vremena socijalizma, koje je paradoksalno bilo bolje nego obrazovanje koje dobijamo danas. Mi smo dobili 2007. jednu čistu političku situaciju gde se takozvana bivša vlast od Osmanlija naprosto su rešili da uzmu Bolonjsku deklaraciju i da je primenjuju, iako to niko iz Europske unije nije tražio. I mi smo ko suludi počeli da primenjujemo to, i dobili smo činjenicu da smo napravili jednu negativnu kaskadu, da tako kažem. Ne dirajući vrtiće, u njima se nadam da je super, ali smo od sve osnovne škole napravili, tako reći, vrtić. Od srednjih škola, gimnazija, napravili smo osnovne škole. Od studija smo napravili srednje škole, jer su gradiva toliko besmislena. Pazite, ne mogu studentima da dam više od 250 strana da pročitaju. Šta će onda nauči iz antičke filozofije ako mu dam 250 strana? Znate, studije su, uopšte studirati znači pažljivo proučavati. A mi smo oslobađali... Bilo ćeš da kaže da su studije sada olakšane. Naravno su olakšane. I onda još dobijate specijalizacije oblika ovog, što bi Dragan rekao, master klasove. I naravno ovih PhD-eva koji su daleko nešto ispod onih starih doktorata koji su bili primenjivani ranije. Znate, stari doktorat je imao kao zahtev da se imate naučni doprinos. Vi danas nemate tako nešto. Sprčkate na 80, 100 do 100 strana na nekoj školi i imate, vi ste PhD. I doista, ako već insistiramo na školi i na obrazovanju... Da li treba da vratimo te standarde? Ne, mi moramo da vratimo. Mi moramo da pojačamo naše obrazovanje. Uopšte, prosvećenost je dramatično pala u proteklih 30 godina. Mi smo brojne generacije zapravo izgubili negde između kluba industrija i Kalemegdana, na primer, koje nisu našle, verovatno i danas još su iza svoje odande, gde misle da se tamo završavaju fakulteti, ali se ne završavaju. Fakulteti tamo možda postoje, ali ih ima na drugim mestima. Osim toga, kod nas je znanje generalno doživalo potpuno deklinaciju. Ljudi prosto znanje ne cene. Evo recimo, pošto sam ja ovdje sigurno najstariji. A kako da vratimo vrednost? Pa evo sad ću vam reći, nešto moramo da radimo suprotno. Recimo, stvari koje su nas dovele do ovde, bile su izražene u nečemu što je krajnje tipično za naše vreme i za medije, za televiziju, su reklame. I onda pogledate reklamu za Beobanku 1985. godine. Znate kako ide tekst? Ko uči znaće, ko štedi imaće. I sada vi meni recite kako da vi nekoga, znate, to ide godinama reklama za takvu banku, kako vi zapravo decu da nešto uče? Deca sama po sebi ne beže od znanja. Njihovi roditelji su oni kojima, jednom je smetan, jedan nije imao talenta za matematiku, drugi nije imao talenta za srpski. Generalno mrze školu i tako dalje. Mnogi ljudi naprosto ne rade ovo što Revan kaže, ono što žele, nego rade ono što moraju i zato prema škole imaju negativan odnos. Gospodine Bratina, nastavit ćemo razgovor. Sad na vezi imamo profesora doktora Sašu Stepanovića, pedagoga. Dobar dan, Saša. Da li se dobro čujemo? Da proverimo na početku veze da nema nekih prekida. Dobar dan, odlično se čujemo. Pozdrav za vaše uvažene goste i pozdrav sa Akademije za humani razvoj ispred katedre i departmana za obrazovanje učitelja i vaspitača. Saša, izbor škole i fakulteta jeste veliki izazov koji sve čeka. Da li se prate želje ili mogućnosti? Pa znate kako, to je večita polemika koja je jako važna, onako za izbor srednje škole i fakulteta, šta upisati, da li slušati želje dece ili gledati šta je sad to profitabilno, to su večite sad polemike, pogotovo u ovom savremenom svetu kada se različite profesije i menjaju što se tiče i profitabilnosti. Tu je najveći uticaj i značaj roditelja gde oni u najvećem broju slučajeva poznaju i te kako dobro svoje dete i
ono što je važno za roditelje jeste da u tim trenucima ostanu hladnokrvni i da detetu pomognu da izabere svoj pravi put, al tako. Mi se nalazimo sada u periodu kada polazi ona, što se kaže, najrizičnija grupa učenika, to su prvaci u srednjoj školi, i sam polazak prvaka u školu je značajan događaj kako za tete, tako i za roditelje, i ovaj period tranzicije može izazvati različite emocije, od uzbuđenja do stresa, pa je važno da roditelji budu spremni da pruže potrebnu podršku svom detetu. Takođe, priprema za školu počinje već od kuće, ali tako, a jedan od ključnih koraka je ta emocionalna priprema. Razgovor sa detetom je i tekako jako važan u tome šta ga čeka u školi, uz naglašavanje pozitivnih aspekata, poput novih prijatelja, zanimljivih aktivnosti. Jako je važno, jako veliki uticaj ima uticaj roditelja, kako oni imaju stav prema školi, prema odnosu prema profesorima. To je nešto što se gradi na samom početku, i vaše kolege su pričale na početku o samoj praksi, koliko je jako važna. Mnogi fakulteti nemaju pedagoško-psihološke kompetencije kada završe njihove osnovne studije, a taj pristup je izuzetno važan. Zašto? Da se ne bi na samom početku stvorio otpor deteta ili averzija prema školi, jako je važno da sam profesor, odnosno nastavnik ili učitelj, imaju pozitivan odnos prema svom radu i dobar pristup. Kada se pristupi dobro... Sve se češće čuje rečenica da deca sve manje uče, a sve više metodičkih pristupa profesori idu na neke različite seminare, drugačije pristupaju u svojim časovima i opet nigde pomaka. Gde se tu greši? Pa znate šta, mi živimo u vremenu kada se deci daju gotove informacije koje je potrebno samo da oni progutaju. Ono što ja govorim svojim studentima iz nastavničke profesije, budućim učiteljima, jeste da prate pojedine kompetencije svakog deteta. To što svako dete ima svoje specifičnosti, intelektualne sposobnosti, to je taj individualni pristup i o tome se i tekako mora voditi računa. Detetu se moraju postavljati zahtevi koji su negde iznad njegovih sposobnosti, kako bi ono kada izvrši neki zadatak osjećalo to zadovoljstvo kako je ono uspelo i da se trudi da dalje i dalje radi. Ako se detetu daju zadaci koje će ono bez ikakvog napora uraditi, onda tu nema nikakvog pomaka. Zato mislim da je tu... Saša, na ovom uključenju, ovo je bio profesor dr. Saša Stepanović, pedagog. Milorade, ja im da vas pitam. Šta smo mi Bolonjom dobili, a šta smo izgubili? Šta smo, izvinite? Bolonjom dobili, a šta smo izgubili? Pa evo, profesor je izuzetno lepo rekao da je Bolonjom su izgubili red, rad i disciplin. Znači, taj odnos prema nastavi i prema školi opšte izgubio je smisao. Kada kažem izgubio smisao, svi se bore na neki način za ocen. Niko đaka, samim tim i roditelja, koji su izuzetno nevaletni, recimo da učenik ima 5, iako to na neki način vredi za 3, čak i za 2. Pa primjerice, u medicinski fakultet ove godine 100 vukovaca nije položilo prijemni ispit, takođe oko 300 učenika nije odličnog uspeha, nisu položili prijemni ispit za medicinu. Šta vam to znači? Znači vam da smo mi izgubili kriterijum ocenjivanja. Da se poklanjaju ocene, naročito se poklanjaju ocene na kraju školske godine, pa imate bukvalno pijacu na kraju školske godine, dajte mu 5 da bude odlično, od 2 na 5 i tako dalje. Znači, ta poklon ocena ubilo je obrazovanje. Ubilo je obrazovanje i jagma za tom ocenu od strane i od direktora škole i od roditelja i samih đaka izgubuje smislu. Znači, mi moramo da prvenstveno kažemo učinče vredi za 3 i 3 treba da dobiješ, nikakav poklon, nikako nešto što je nezasluženo. Time stvaramo, recimo, učenika, neradnika. Nema on dovoljnu količinu znanja za onu ocenu koju predstavlja. Prema tome, to mora da promenimo. Izgubili smo dosta seckanje
na fakultetima, pa i školama, recimo sad dajete što manje da bi učenik dobio dvojku. Aj nauči pet pitanja da bi dobio dva. Znači, nema celokupno znanje. Znači, to mora da promenimo i ja bi se uhvatio i za tu priču. I nedostatak, recimo, nastavnih sistema, bez obzira što se država izuzetno trudi. Laboratorije treba da postoje u srednjoj školi. Ne može hemija da bude bez laboratorije, fizika da bude bez laboratorije, engleski jezik da bude bez laboratorije, a toga nema. Toga ne postoji, recimo u srednjim školama ne postoji. Znači, mi mora da se vratimo i da uložimo u obrazovanje što više i više, naročito u tim osnovnim i srednjim školama, da bi na fakultetu sigurno dali veći doprinos, veću količinu znanja koje je neophodno za... A šta smo dobili Bolonjom? Sad smo sve rekli nešto što smo izgubili, a šta smo dobili? Pa dobili smo, profesori sigurno bolje znaju, dobili su, ja sam ipak za srednje škole, dobili smo tako da učenik uče 10, 20 ili 50 strane, pa dobije ocenu, pa 80, pa dobije ocenu, pa nakon toga 30 i tako dalje. Dobili smo neki odnos da čovjek što manje radi i što manje uči, da bi nakon toga dobio 9 ili 10. Pomenuli ste 100 Vukovaca koji nisu položili prijemni ispit na medicini. Postoje fakulteti za koje sve manje interesovanja. Da pogledam. Smerovi na fakultetima koji vode do profesure u osnovnim i srednjim školama pali su na dno interesovanja ovogodišnjih maturanata, pokazuju preliminarni rezultati prijavljenih kandidata. Ovo je trend koji postoji već godinama, a stručnjaci upozoravaju da je Srbija u ogromnom deficitu sa nastavnicima srpskog jezika, matematike, hemije i fizike. Za grupu Srpski jezik i književnost na Filološkom fakultetu u Beogradu prijavile su se svega 23 kandidata, a planirana su 83 budžetska i 17 samofinansirajućih. Problematično je i na Poljoprivrednom fakultetu, gde se primera radi na smer za prehrambenu tehnologiju za sad prijavilo 85 studenata, a gde ima ukupno 240 mesta, od čega 200 budžetskih. Dovoljno prijavljeni kandidata nema ni na Matematičkom fakultetu u Beogradu, gde je predviđeno 205 budžetskih i 45 samofinansirajućih, a prijavilo se 141. To je 109 kandidata manje nego što je predviđeno i potrebno. Gospodine Petroviću, čuli smo da je sve manje interesovanja za neke fakultete. To je značajne, pogotovo one za koje je potrebno dalje školovanje. Čak smo došli do toga da ćemo izgubiti možda neke eksperte koji će učiti decu zbog interesovanja. Da, vidite, pošto sam kao sociolog imao sam i razvojnu psihologiju, imao sam i socijalnu psihologiju. Kapaciteti individue su vezani za nekoliko veoma važnih faktora, ali postoje i drugi faktori. Prvi važan faktor je rano iskustvo. Apsolutno je dokazano naučno da se 50% inteligencije formira do pete godine, a 80% do osme godine. I to je veoma važno da je to presudan period za sticanje određenih kapaciteta. Oni se posle toga mogu, recimo u matematičkim ili nekim predmetima, ne znam, razviti, ali tu leži ključ. Drugi faktor je nasledni faktor. Treći, izuzetno važan, koji smo se mi bavili u sociologiji, jeste način vrednosnog sistema. Meni je žao što ću reći, možda će nekog pogoditi kada nešto izađe iz stručnih krugova u javnost, ali zaista je tako. Dakle, u sociologiji su rađeni eksperimenti kod nas sa sredinama koje su urbane i vrednosni sistemi koji su dominantni. Radi se o opštini Vračar. I radi se o opštini Rakovica. Znači, imate niz. Ja sam imao na engleskom jeziku jednu koleginicu fakultetski obrazovanu iz Rakovice koja se ozbiljno naljutila na mene što sam naveo ova istraživanja i te knjige. Dakle, rađena je analiza porodica i vrednosnog sistema kod nas na Vračaru. To je takozvani sistem više srednje klase. Viša srednja klasa daje određene prilikom odgajanja vrednosne sisteme svojoj omladini. I ti vrednosti sistemi su vrednosti odgađanje užitka. Dakle, dok je kod niže srednje klase, uglavnom unutrašnjosti zemlje, van urbanih slojeva i van roditelja, čak su istraživanja koeficijenta inteligencije Petrovića iz 30. godina pokazali da urbane sredine i deca iz
porodica sa visokim obrazovanjem imaju veći koeficijent inteligencije i drugčiji vrednosti sistem, to su pokazala istraživanja. Ali dakle, samo ovdje da poentiram. Dakle, dok se traži kod ovih drugih iz radničkih sredina, iz sredina koji nisu intelektualci, da ne štrče i da budu deo harmonije koja funkcioniše, viša srednja klasa kod nas i u svetu traži uspeh kao kategoriju koju individua prihvata od ranog detinjstva. I taj element podrazumeva da vi, recimo, evo sad završite srednju školu, poruka ovi druge kategorije da se vi zaposlite, da se provodite, da budete prihvaćeni, da imate harmoniju. Poruka ovde do školovavanje, borba, rad na sebi da bi se postigao uspeh. To su potpuno različite vrednosne poruke. I otuda negde imate, naravno, imate i negativne elemente da vi preko veze dobijete određene privilegije. Sve u svemu, naše društvo i situacija u Evropi su i preslikani elementi i u obrazovnom sistemu. Verovatno da roditelji, ljudi koji su naprasno postali poznati, uspešni sportisti, biznismeni preko noći, traže pokazatelje uspeha, sada i odmah. Ja kao čovek koji ipak potiče iz porodice intelektualaca, sam kopiranjem mog oca i nekog njegovog pristupa u životu. Zapravo, vi se interesujete. I vi ako se interesujete za određene stvari, vi ćete kad tad poentirati. Tako da je velika razlika, treba podstaći dete i moje dete da razvije ona interesovanja, ali da pokušate da ga usmerite. Jednom rečju, i sad ću ovdje završiti, šta kaže psihoanaliza? Bitna je kategorija do druge, treće godine. Tada individua, kad se privikava na čistoću, dobija prvu, takozvanu, kako Fromm kaže, patrijahalnu ili uslovljenu ljubav. Dakle, matrijahalna ili bezuslovna ljubav se daje u prvi par godina. Sve posle toga vi morate nešto da postignete. Zapravo, na taj način vi tražite neki uspeh i vi razvijate sistem rada i usavršavanja koji vam donosi uspeh. I on kad se projektuje kod individue, kod mlade osobe, ona će nastaviti dalje. Veoma su opasne prečice, privilegije i indikatori moći. Dakle, da završim. Mislim da se ključne bitke biju u porodici i u medijima, ambijentu, koji treba da da određenu poruku. Ako dete vidi da može da poentira i da drugi poentiraju, a da to nije rezultat talenta i rada, dovodi se u pitanje čitav sistem. Dakle, ja ni jednog trenutka, kada sam studirao 90-ih, nisam verovao da će jednog dana možda biti neki privatni fakultet ili neke veze. Tada kada sam ja studirao, nije bilo moguće položiti na ekonomskom fakultetu ispit preko veze. Ja sam 3 ili 4 ispita polagao 10 ili 12 puta. Ja vam kažem iskreno, nije postojala mogućnost. I zato sad, ako postoji privatan fakultet, recimo za DIF, koji je pored moje kuće, a DIF je težak, morate da znate i ples, i da plivate, i da više boj, i gimnastiku, i neko otvori fakultet samo za odbojku. Ili neko otvori ekonomski fakultet za menadžment. To je srce iz lubenice. Znači, prosto mislim da je ugrožen obrazovni poredak raznim prečicama. Tako mora da bude fakultet, da vi morate sve te stvari da prođete i da dođete do nekog nivoa. Ako toga nemate, i na kraju su izjednačene sve te diplome, i mnogi krenu nekom prečicom, onda upišu veoma jak fakultet za postdiplomske ili doktorat i tako dalje. Tako da, mislim da bi se u vidu ovog višeg cilja moralo zadržati, jer su ljudi, talenti, bogatstvo nacije. Vi kad dovedete ljude preko veze, vi dovodite u pitanje čitav sistem. I mi moramo da se borimo da kvalitetni ljudi dobijaju, i to oni ljudi koji mnogo truda i znoja daju i najviše koji to vole i cene. Ajde mi da se orijentišemo, da motivišemo te koji su na putu ka tome. Gospodine Bratina, pomenuo je vaš kolega porodicu i naravno da je veća verovatnoća jeste da, eto, profesorska porodica, da je on ovaj profesor. Ajde da motivišemo, danas mi se čini
da mladi imaju želju za učenje. Ja baš obrnuto mislim, shvataju da bez znanja nisu ništa. Pa, vi ste znate u pravu. Ja se slažem sa tim što kažete. Mlade su nekako pocenili. Ja nemam ništa protiv ovog dualnog obrazovanja. Znate, imali smo, u socijalizmu smo imali ove radničke univerzitete. Pa mnoga deca su tu postali kuvari, što kažu šloseri, šta god već. Ali su to bili ozbiljni zanati s kojima ste mogli da radite. Međutim, mnogi se nisu time zadovoljavali. I onda su brojni ljudi imali priliku da se obrazuju na ozbiljnim univerzitetima itd. Mi smo, nažalost, od kako je čitava ova promjena, još pre bolonske, prihvatanje bolonske konvencije, bila u tome da je zapravo posle političkog puča iz 5. oktobra 2000. godine se dogodio zapravo potpuna promjena kadra. Vi ste sve kadrove koji su bili odlični profesori itd. prosto politički izbacili i ceo univerzitet ste integrirali kadrovima koji su politički povoljni. To je nešto u dubokom duhu Josipa Broza. Nešto čega smo mislili da ćemo se osloboditi kad gledate, eto to nas čeka. Mi treba da iz porodice, dakle, ali porodica je izgubila poverenje u društvo. Mi nemamo više porodicu koja ceni znanje, mi nemamo više porodicu. Samo se ceni uspeh, novac. I to je taj te krah vrednosti. Prvo želim da vi kao profesor ispričate koliko je to znanje pre tog uspeha bitno. Naravno, kako da kažem, znate, evo, jedna od možda najpoznatijih anegdota. Svi znaju da obično filozofiju počinje predaju od takozvanog Talesa. I onda je Tales bio jedan od onih ljudi koga je pratilo da svaka blesa gleda u nebesa, pa pada u rupu. Jedne godine dotični Tales, kada je već bio uvređen takvim držanjem svojih čestitih Efešana, Milećana, kaže, i vrlo rano, još u januaru, sve cediljke za masline zakupi. Oni su mu se smeli, pa bacaš novac. E, onda je došla doba ceđenja maslina. Onda su svi kupovali od Talesa. I onda je takvo znanje, kad imate oplemenjeno, imate ono znanje koje se ne vezuje za ovu anegdotu, nego za čuvenu istinu o tome da je Tales predvideo pomračenje sunca kada je bila bitka između Grka i Persijanaca te i te godine, što pokazuje još jedan doseg znanja. Druga stvar, znate, znanje nije pre svega ono znanje koje se, tako da kažemo, uči prosto u školi. Ima znanje koje dobijete, ali u koje niste sigurni. Recimo, čak i stari Sokrat znao da razlikuje ljude koji znaju i koji znaju da znaju. Ljude koji znaju, ali ne znaju nekako da znaju. I govorio je da su najgori oni, međutim, koji misli da znaju, a ne znaju, da na njih treba pokazivati prstom i govoriti drugima da se sa njima ne druže. Međutim, takvi se nalaze trenutno u našim rukovodećim ustanovama kada je u pitanju obrazovanja, posebno visoko obrazovanje. Znate, mi smo visoko obrazovanje sveli na ništa. Naši fakulteti, Beogradski univerzitet je pao na 400. do 500. mesta, verovatno bliže 500. Prethodno ga je spasio jedan čudak, koga smo imali svi prilike da vidimo, profesor Stojan Radenović, znate, koji kada je svoju matičnost izvadio iz Srpskog univerziteta, iz Beogradskog univerziteta, on i prebacio ga u Saudijski. Beogradski univerzitet je automatski pao 100 mesta. A poštovani profesore, oni ko želi da uči, ništa ga ne može sprečiti u tome. I to želim da pričam, pogotovo vi kao profesori, a nama se čini mi se da imamo nekoga na vezi našeg cenjenog gledalca. Halo. Halo. Halo, dobar dan, izvolite. Dobar dan. Imam jedno pitanje. Ćerka mi radi u prosveti. I kako je moguće, imam pitanje za gledalce, kako je moguće da radi 7 godina na određeno vreme i da ne dobije za stalno? I mi se svakog septembra tresemo da će ona da ostane bez posla. Dobro. Hvala vam puno. Razumeli smo pitanje. Evo, jako nam ovo nije tema. Profesor, ćete vi odgovoriti. Ali ovo je vezano za radni odnos. Ovo nije možda nešto što... Mene ste pitali? Da, da.
Pa vidite, kojega je takođe ekonomista, on je inženjer, što ja izuzetno cenim, diplomirani, ali je magistrirao na ekonomskom fakultetu, koga ja smatram najozbiljnijim i najtežim. I tako da smo mi kolege. Moje skromno mišljenje, da smo mi uleteli u jednu matricu neomonetarističkog, neoliberalnog ekonomsko-socijalnog modela. I to je nešto, dakle imate više modela u svetu, ali to je jedan model koji odgovara stranom kapitalu, jako bogatim ljudima i on nije u interesu širokih slojeva stanovništva i same države. Taj sistem melje, on melje sve pred sobom i dovodi nas u egzistencijalna iskušenja. To nije ambijent za usavršavanje pojedinca. Tako da mi imamo jedan veliki broj ljudi koji su talentovani, ali koji se dave za egzistenciju. Jer ja da sam i mogao da se usavršavam, ja sam imao određene finansijske mogućnosti. Tada, 90-ih je 20 evra bila godišnja školarina. A sada je 100 puta ili 10 puta više. Ali sećate se odnosno šta je tada bilo 20 eura, malo te na isto kao nije baš tako. Vidite, vas nije to sprečilo, baš ovaj... Sad bismo ušli u diskusiju ekonomsko-socijalnog modela i oni nas ne bi daleko doveli, jer svaka vlast želi da je on dobar, a pokazatelji nisu u tom pravcu, jer se nama povećava kao kupovna moć. Odnosno, nama se povećavaju plate u eurima, ali brže rastu cene u eurima. Još bi u neke teme koje ne bi odgovarale ovom. Ali ukratko, poželjno je u jednoj zemlji takav ambijent koji bi maksimizirao sve ljude koji su za nešto talentovani. Jer svaki čovek je kapital za sebe. Neko je talentovan za sport, neko je talentovan za marketing, neko je za ovo. I mi moramo čoveku da priđemo kao kapitalu. Nažalost, nas je i manje. To je vrlo nehuman pristup, Dragane, ja moram da protestujem u ovom trenutku. Zašto? Ja sam rekao da je svaki čovjek kapital. Pa nije čovjek kapital. Svaki čovjek je u afirmativnom smislu. Pa nemoj, kolega. Kako je u smislu? Ne, ne, čovjek je kapital. Nemojte mu davati negativno ono što sam rekao. Ja sam rekao pozitivno. Ja sam rekao pozitivno da je čovjek kapital u moralnom, svakom smislu. Prema tome, ja ne bih želeo da se stvari izokreću sintagmama. Ja sam ovdje rekao afirmativno. Svaki čovek je kapital. Mi svakom čoveku treba da damo šansu da se realizuje. Ja se plašim da one porodice koje se bore za egzistenciju i koje nemaju uslova da za ono o čemu sam govorio, da viša srednja klasa ima kao vrednosni sistem. Ja nisam želeo da segregiram druge. To se u sociologiji zove društvena pokretljivost. Šansa iz ljudi, iz najnižih slojeva, da se svojim radom i talentima popenju visoko. To se zove kvalitetno društvo. To je društvo koje daje široku prohodnost, ali društvo u kojem neko ima novac i sa tim novcem ili poziciju društva. Čekajte, mi danas pričamo o obrazovanju. Dobro. Znači, da bi on počeo da se penje tim stepenicama, on prvo mora da se školuje. Tačno. Mi se obraćamo danas i roditeljima koji školuju decu i koji tekako, verujte mi, i oni sa najmanjom platom žele najbolje obrazovanje za svoje dete. Pa ajmo da im kažemo da nije baš znanje na prodaju. Ajmo da nađemo put kako ta deca da se najbolje obrazuju. Svako dete je kapital za sebe. Znači, neponovljivi dijamant. Bilo bi dobro u porodici da se to dete ohrabri. Da prepozna stvari koje voli i gde ima talenat. Ako to pronađe, sve stvari su mu otvorene na svetu. Da li je to muzika, da li je to sport, da li je to kreativan biznis? Da li je to abstraktna intelektualno stvaranje? Vi treba da date... Ja sam inače izuzetno netalentovan za strane jezike. Ali u svim drugim stvarima sam talentovan. Ja sam toga svestan. Ali ima veliki broj ljudi koji su talentovani za ovo. Dakle, treba dati šansu. Za to moramo da se izborimo kao društvo. Da omogućimo minimum određenih privilegija u obrazovanju i ovo što se daju besplatno udžbenici, i to treba pozdraviti. Ali ja i kao ekonomista moram da kažem, i završio bih da ne uzimam vreme, zabrinut sam, jer ekonomsko-socijalni model koji bi bio idealan u tom pravcu je neokenzijanska varijanta. Ona visoko oporezuje bogate, vrši realokaciju sredstava ka nižim i za to se borim i kao javna ličnost i na svaki način. Dakle, postoje elementi, postoje naravno marketinški elementi da neko ko je jako, jako bogat, jako privilegovan, da onaj zlatnik
za novu godinu i bacim, ne znam da me razumete. Znači, mi moramo, a šta to znači u praksi? To znači minimum standarda koji bi zagarantovao ogromnoj većini stanovništva mogućnost da završe školovanje. Da li bi vi odustali od onih 6 godina? Da li ste bili u finansijskom blagostanju kad ste učili? Ne, ne. Gospodine Pajović, govorili smo o fakultetima koji su, posle možemo da ih materializujemo, odmah ide veće i do plate, a imaju one što kažu društvene nauke, što je rekao gospodin Bratina, koje je teško, toliko idu velike, velike plate. E sad, ja bih vas pitala kako da napravimo taj preduzetnički duh i da od svakog posla, od svakog fakulteta, od svake diplome da uspemo. Pogledajte, to pitanje nije jednostavno. Na njega se može više značajno odgovoriti. Ja bih se fokusirao na duh vremena, na zeitgeist, kako bismo ga nazvali, a to je svaki duh vremena ima svoju specifičnost. To jest, u različitim vremenima različita zanimanja i različiti fakulteti su na različit način lukrativni ili to nisu. Danas, u današnjem vremenu, u današnjem svetu, uglavnom studenti koji žele da ozbiljno naplate svoje diplome, gde idu? Idu na IT sektor, idu na management. Ali ne ide svakom IT sektor. Mogu ja da upišem, ali kad mislimo, neću završiti. Naravno. Upravo govorimo o duhu vremena. Malo pre kolega govorio o tome kako nastavnički fakulteti jednostavno ne mogu da upišu dovoljan broj studenata. Šta mislite zašto? Pa svaki student unapred zna ukoliko završi te studije šta ga čeka potom. To nije lukrativno zanimanje. A kako ja od tog zanimanja da napravim uspeh? E pa sad, znate kako, to je isto kao da me pitate kako od metra platna da sašijete šator, košulju i još da vam ostane nešto pride. Sad se malo šalim, nemojte pogrešno da me shvatite. Sve shvatam, ali verovatno ima neki način da iskoristimo mi ovo vreme, internet, društvene mreže, pa i od takvih zanimanja da napravimo uspeh. Da, možda ne. Kako sad da možda? Evo, recimo, ukoliko ste vi završili teške studije matematike, koje su zaista ozbiljne, i za matematiku čovjek mora da ima i matematički um i talenat, ne može svako da se bavi matematikom, vi znate i sami kako su profesori matematike uvijek specifične ličnosti, priznajte i sami. Sigurno ste s njima imali kontakt, je li tako? Ja sam puno puta u životu, pa znam. Znam strukturu ličnosti matematičara uglavnom. I zamislite, takav čovjek završi tako teške studije i ode u srednju školu da radi za, ne znam, 70.000 plate. Da bi uopšte preživeo, šta on mora da radi? Koje alternative može da traži? Pa da daje privatne časove i ništa više. Pa može da radi neku finansijsku matematiku u nekom preduzeću? To već ne može, zato što za takve stvari su potrebne određene kompetencije. Pa može da ide na dogradnja? U suštini, na neki način ste u pravu zbog toga što u današnje vreme čovjek mora da ima nešto što se zove permanentno obrazovanje. Iznalaže. Međutim, kada su kompetencije u pitanju određene kompetencije, vi imate zid tih kompetencije iza kojih dalje ne možete ići. Čovjek koji se bavi matematikom, on nije knjigovođa. Nije ni računovođa. Knjigovođa i računovođa nisu iste stvari. Razumete me, to što je on dobar u matematici ne znači da može da radi knjigovodstvo, zato što je to drugačija kompetencija. Znači, on bi morao da širi kompetencije mimo onoga zašto je studirao. Ali ne možemo se ni da zadovoljimo takvom situacijom, ok, nema sad posla u toj oblasti koju smo završili, moramo da napredujemo. Možemo iz te oblasti da se unapredimo. To su se zvalo u doba, to se zvalo u doba socijalizma prekvalifikacije. Pa su ljudi čak išli tamo, recimo, koji su bili visoko obrazovani, pa nisu godinama mogli da nađu posao. Išli su na neke tamo radničke univerzitete ili kako su se već zvali, na doškolovavanje, da recimo steknu znanje na nivou srednjeg obrazovanja ili nekog zanata da bi uopšte mogli da rade. To je sad pitanje... Zar ne mislite da je sada mnogo bolja zapravo situacija da motivišemo mlade da oni završe fakultet, znači da završe onaj fakultet, koji vole od njega a imaju mogućnost da svojim sposobnostima rade možda ono što vole. Čini mi se da to nekako gledamo. Zato mislim da je želja za obrazovanjem veća, jača, jer su svesni da imaju šanse da se pokažu. Nekako je takav ovaj sistem, da nije samo ono da donesu diplomu, to je bukvalno bukvar u današnje vreme, nego da pokažu svoje sposobnosti. Postoji u psihologiji, to su američki psiholozi još pre možda nekih 30 godina definisali jedan pojam koji se zove diploma disease,
bolest diplome. Postoje određeni ljudi koji hoće po svaku cenu da imaju diplomu samo da bi imali nekakvo akademsko zvanje, makar to i ne naplatili nikada. Ja inače kada ispraćam moje studente na kraju studija, ja im kažem srećno sada u životu nije dovoljno diplomirati, potrebno je diplomu i naplatiti. Ako si razumno studirao, a ne zbog diploma disease, kako sam to rekao malo. A kako da je naplatimo? Savet? Nema saveta. Znate, kako nema sad saveta? Evo, znate, ima jedna poslovica koja kaže saveti se nikome ne daju. Pametnom nisu potrebni, a budala neće da sluša. Ima sada druga jedna stvar. Diplomatski se odgovori. Molit ću? Rekao, diplomatski odgovor. Morate mi reći, verovatno ima neki savet koji ste vi iskoristili. Pogledajte, tržište rada je mešanje karata. Vrlo neizvesno mešanje karata. Vi sa određenom diplomom makog fakulteta možete na tržištu rada da prođete izvanredno, a možete da prođete, kako se kaže, kao bos po trnju. Ima malo i do vašeg talenta, ima malo i do sreće, a ima malo i do korupcionih modela, da se ne lažemo. Tako? Da, da. Sada imamo na vezi našu koleginicu, ali i majku, dvoje dece, pa da vidimo evo sad pred početak godine sa kojim se ona najviše iskušenjima susreće. Ljubicu. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje svim gledalcima, pre svega. Nisam čula, nešto je prekinulo prenos, pa nisam čula pitanje. Sa kojim se izazovima u ovom momentu pred početak školske godine susrećete kao majka dvoje dece? Šta vam je najteže? Pa svakako je to donekle finansijska situacija u kojoj ja kao samohrani roditelj treba da izdvojim pozamašnu sumu novca za dvoje dece, mada mogu slobodno da kažem, zahvaljujući lokalnoj samoupravi, odnosno opštini Aranđelovac, ove godine to znatno lakše i bolje. Zato što od ove godine opština Aranđelovac finansira nabavku kompleta udžbenika za sve osnovce na teritoriji opštine. Druga bitna stavka jeste oprema za početak školske godine, a to su svakako i najskuplja stavka su rančevi. Oprema u smislu svetske, ako hoćete neke kvalitetnije, sa više listova, onda je to negde cena od 350-400 dinara, kad pomnožite to puta 10 pa puta 2, to je znatno velika. Mislim, finansijska situacija u svakom slučaju najopterećujuća. A šta vam je najteže? Koji je najteži izdatak? Vi imate dete 5. i 7. razred. Jel se razlikuju troškovi koje morate da izdvojite za jedno i za drugo ovaj dete? Da, moje mlađe dete je 5. razred sada, a starije je 8. Da, znatno se razlikuje. Za 5. razred je, na primjer, komplet udžbenika negde oko 15.000, a za komplet udžbenika za 8. razred je negde do 18.000, zavisnosti opet od škole do škole, od proizvođača do proizvođača. Svakako da su i same potrepštine po početku školske godine znatno se povećava taj finansijski iznos koji treba da izdvojimo u smislu osiguranje, Crveni krst, komplet trenerke za fizičko, posebne patike itd. Ono što kažem, još jedna opterećujuća stavka jeste da većina nas, hoću reći pojedinaca i roditelja, pogotovo samohranih roditelja, su u svemu sami i moraju da se, da kažem, bore za svoju koru hleba. Samim tim, deca dolaze sa velikim gradivom kući da ga odrade, da li kao domaći, da li kao uče. Nisu sva deca sposobna da sama nauče, nekima je potrebna i pomoć. I tako onda dolazi do velikog opterećenja i kod nas roditelja, jer mi ne možemo da postignemo i da radimo i da, da kažem, smo 100% posvećeni deci i kući. Ljubice, hvala vam na ovom uključenju. Pričat ćemo o tome sa našim sagovornicima. A mi ćemo sada pogledati šta posle srednje pitanje koje sve muči. Ajde vidimo koje je rešenje. Gospodine Antiću, kako naši srednjoškolci kada završe školu, kako da se snađu u životu? Ne idu na fakultet,
kako da pronađu posao? Ovako, ja bih se prvo vratio, olako smo prešli na pitanje zašto ne upisuje nastavnički fakultet. Nama su nastavnički fakulteti poluprazni. I vrlo brzo će da imamo, recimo, nastavnike izuzetno neškolovane ili izuzetno loši đake. Kada kažem, šta je u biti toj priči, vamo u Finskoj, recimo, svi žele da studiraju nastavnički fakultet. Kod nas, niko. Šta je problem? Mi moramo da shvatimo šta je problem. Kvalitetan nastavnik, imati kvalitetnog đaka i kvalitetno možda nauči. Prvenstveno, autoritet. Nije bitan toliko materijalni status koliko je autoritet. Autoritet samog nastavnika. Da ga taj učenik ima. Veća prava učenika. Ogromna prava učenika, ogromna prava i direktora škole, menadžmenta škole. Plata je izuzetno bitan materijalni status, ali je svaki čovjek ponosan ako ima autoritet, ugled i čast i dostojanstvo svog posla. A toga u ovom trenutku nema. Da li smo previše prava učenicima posle 2000. godine, ali smo na neki način suzili, sve više sužimo prava tog nastavnika. Prema tome, vratimo ugled i čast i poštovanje tog nastavnika, imat ćemo kvalitetnu srednju stručnu školu, kvalitetnu gimnaziju, kvalitetnu i osnovnu školu. Ako nemamo kvalitetni nastavnik i ako ne upisujemo kvalitetan kadar za te nastavnike, neće da imamo ni kvalitetnu školu. Budite ubeđeni da će ovako lako da dobije diplome i znanje nikako. Prema tome, to je osnovna priča. Ovo kako... Kako se snaći posle srednje škole? Pa posle srednje škole, veliki broj učenika, nevjerovatno da se ekspanzija srednje stručnih škola vratila na velika vrata. Gimnazije se, recimo, u manjim sredinama izuzetno slabo popunili. Manji broj mesta je upisano u tim, sem Beograd, Novog Sada, Kragovica, Niša. Vi, recimo, u Knjaževcu, Velika Plana, Zaječar, pa i Čačak. Nisu upisali dovoljni broj učenici, ali imate veliki broj, recimo učenika upisan za električara, imate za rukovode građevinskih mašina, imate za instalatera, klima uređaja i grijanja, sve je to popunjeno. Dokle u posljednjih godina nije to bilo neka ekspanzija tih srednjih stručnih škola. Znači, učenik želi da se osamostali, želi da ima novac, a veliki broj hoće da studira. Kažu da su zanati sada najplaćeniji. Jeste, najplaćeniji. A većina ih beže od zanata. Pa da vam kažem, beže zato što beže. Vama, recimo, keramičar... Treba da se radi. Pa dobro, keramičar koji je, recimo, upisalo izuzetno mali broj. I, recimo, nakaradne imena su... A koliko se plaćaju keramičari? Pa keramičar od 10 do 15 evra po kvadratu. Vi danas možda uradite, recimo, 10 kvadrata bez nekog velikog napora, to je negde oko 150, pa može i 200 evra dnevno da se zaradi. Prema tome, sem keramičara i zidar, tesar, armirač, ali su dali nakaradno ime u smislu tako što se zove osnovni izvođač građevinskih radova. I to je zidar, tesar, armirač. Pa niko i ne zna tu priču. Mi moramo da priđemo učeniku i da kažemo šta taj zanat izučava i da prilagodimo narodskim rečima. Narodski reči da svako zna i razume šta treba da radi i koliko treba da radi. Zanati su, u stvari, svi čekate po mesec dana, čak i dva, da bi došao majstor da vam popravi lik upatilo ili veš mašinu ili neke druge aparate u kući. Ne daj Bože da imate, recimo, neke velike radove u kući za krov prikrivač, čekate ga po par meseci da vam neko prikrije krov. Ali se više opredeljuju, recimo, deca... Ne znam da li ćete se složiti sa mnom, ali mislim da se sad srednje škole upisuju po automizmu. To jeste, ukoliko drugarica ili drug upisuju određenu srednju školu, ja hoću da idem sa njima u razred, ja upisujem tu srednju školu. Pa ne, niste u pravo, da vam kažem, niste u pravo u smislu, njih zanima matrastana. Kod nas trenutno, recimo ove školske godine, najviše učenika je konkurisalo za medicinsku sestru, znači za zdravstvo, zdravstvene usluge. Medicinska sestra, farmaceutski tehničar, znači nenormalno broj đaka. Šta ta? Ne treba nama toliko medicinskih sestara. Mislim, za ovo što sam ja rekla, nije tačno da ako moja drugarica upisuje medicinsku školu, da ću onda i ja. Pa ne. Stvar, ne. Da im kažem, svi upisuju zato što mogu da idu u Evropu, da rade i da zarade veću količinu para nego što je ovde. Također, recimo, zanate upisuju, svi zanate, trenutno, recimo, naročito ti manjim sredinama upisuju zanate ili tehničare upisuju zato što mogu da idu u Evropu, recimo da tamo rade, zarade već količinu para. Nemojte da mislite da je razlika postoji između zarade ovde i u Nemačku. Slično je zarade. Troškovi veći. Ali tamo su troškovi veći. Znači, nas zanatlija ovde i tehničar dobar možda zaradi
mnogo više nego u Nemačkoj ili Francuskoj ili Austriji itd. Znači, veliki broj dece smatra da treba da ide na zanate. Postoje strukovne studije koje na neki način doškolovanje će biti dosta dobro da bi na neki način podigo stepenicu jednu ili dve. Gospodine Antiću, koliko je pritisak roditelja da deca moraju da upišu određenu školu, možda koji su oni išli? Pa veliki broj, da im kažem tu, ako ne može, nemate dovoljno broj poena, nažalost, ocene su bitne, ne može da upišete, onda nastavnik prvo dolazi u školu, pa onda oni mu kažu napiši molu, pa onda ide u ministarstvo, pa traži neku drugu vezu da bi upisao tog svog ovoj sina ili čerku u tu školu koju on pohađa ili koju on smatra da mu je najbolja i da će najbolje rezultate postignuti u toj školi. Ogroman je pritisak, recimo, i na ministarstvo, i na samu školu, pa i na nastavnike, i ta veze poznanstva su izuzetno dominante, da on mora da upiše, recimo, tu školu, bez obzira da li voli ili ne voli. To moramo da suzbijemo ako hoćemo, recimo, da imamo kvalitetne i tehnične zanatlije i fakultetski jako obrazovane ljude. Gospodine Petroviću, mi smo započeli jednu polemiku gde ste vi rekli ne, ne, ovim završavam, ali na kraju da li smo došli do toga da obrazovanje nije skupo? Da zapravo... Vidite, ovde postoje dva faktora. Postoji faktor standarda stanovništva, univerzalno. Ako te neko pita da li ideš na letovanje u Grčku, vi možete razgovarati o ceni, ali možete razgovarati da li ti dolaziš iz Beograda ili razumete, znači, Britanija je kakav je standard i kakav je model. A samo, znači, vi možete imati takav, a da samo obrazovanje bude vrlo jeftino i da bude vrlo skupo. Naravno, ako vi imate kupovnu moć veliku, onda vama ništa nije nedostižno. U svakom slučaju, sa ovim šta imamo, ja nemam iluziju da mi možemo preko noći da imamo neko idealno društvo, daleko od toga. Ali ako bi dao neke poruke koje bi bile upečatljive, prvo, ljudi, izborite se, pošto je život dug, dovoljno, da radite ono što iole volite i za šta iole imate talenta. Da li se razumemo? To je neka idealno tipska stvar. Znači, da nešto u čemu se vi iskazujete i u čemu se lepo osjećate, a bilo bi super kada bi od toga mogli dostojanstveno da živite. I za to se treba izboriti. A kako? Dajte nam savete. Evo vidite, ja sam tako završio ekonomski fakultet koji je užasno, užasno, užasno težak. Priznao sam da sam 3 ili 4 ispita polagao 10 puta. Dakle, ja finansije i knjigovodstvo ne volim. Taj odsek sam završio. Ali se to ceni. I onda sam se ja izborio dodatnim obrazovanjem da budem specijalista za Rusiju, postsovjetski prostor i Francusku. I sva ova znanja koja imam, ona se ovde opočuju. Dakle, ja sam driblao, produžavao, radio, odricao se i izborio se za to. Dakle, poruka je, a da sam, zamislite, radio to, kako bi meni izgledalo radno vreme 8 sati, kao što sam radio u Narodnoj banci da računam kursne razlike. Dakle, istinska, iskrena poruka ljudima koji nas gledaju. Mlad čovjek je kapital. Meni je žao što me kolega pogrešno razumeo. Kad sam rekao kapital, šta je rekao Dučić? Kaže, biti mlad, kaže, kada ti se snaga nadima u grudima, kaže Dučić, svaki bi se ostareli kralj menjao sa mladim poručnikom. Razumeli su ljudi šta sam ja rekao? Ja sam rekao da je mladost veliki kapital. Ja bi se sada menjao da budem student. I zato mislim da su mi ljudi. Ali, što se kaže, mladost je velika šansa. I zato bi im poručio da pokušaju u toj mladosti, koja znači i ljubav, i sekiracija, i borba za egzistenciju, i izazovi. Meni moja ćerka kaže, ali ova deca imaju to i to. Ja kažem, ali razumete, i onda da pokušaju da se izbore za nešto što vole i za šta imaju talenta. Ja kad sam igrao vaterpolo u drugoj ligi Istok Beograd sa Taš Majdana, imali smo trening utakmicu sa Partizanom. Oni su mene ostavljali na polovini bazena. Ja volim vaterpolo, ali nisam dovoljno talentovan da bih se tu izborio. Dakle, bilo bi jako lepo da pored toga nešto što vole, da imaju i ove talenta da se ostvare i da im to omogući neku egzistenciju. Plus minus 100 evra
Znate, zamislite mene... Ali volela bi ipak da nam kažete, pomenuli ste vaše odricanje i ipak nije bilo... Da, imao sam, vidite, evo, reći ću, ja sam imao cilj. Ja sam imao cilj, ali je jako važno što kad sam ja bio malo dete, mene moja majka nije mogla da ostavi. Ona je predavala u školi. I ona je mene vodila sa 4 godine u prvi razred osnovne škole, u drugi razred osnovne škole. Ja sam išao prvi i drugi razredni osnovne škole sa 4, 5, 6 i 7 godina. Nije humor, istina je. I ja sam naučio da čitam i pišem u tom ranom uzrastu i matematiku. I kad sam došao, ja sam išao na atomski pogon. Dakle, u tom periodu, i zato je verovatno bitno, neko zavoli sport, neko zavoli muziku za koju ja nemam talenta. I onda ljudi se prepoznaju. Dakle, ja sam sticajem okolnosti kao dete prosvetnih radnika, odrastao u jednoj kući gde postoje hiljade knjiga, gde je takav ambijent i stasao sam za nešto. A onda sam video da sin Bjekovića igra 3 puta bolje fudbal. Dakle, jednostavno, ljudi ne treba da se opterećuju. Ako je tvoj otac uspešan zidar, budi ti zidar ako to voliš. Možeš da razviješ biznis i da budeš sutra drugi Karić ili Mišković. Dakle, jednostavno je važno da to voliš. Nemoj da radiš ono što ne voliš. Meni je stric bio viceguverner banke, jako bogat. Mene je otac naterao da idem u prvu ekonomsku u Cetinskoj, da idem na ekonomski fakultet. Ja sam to stisnutih zuba završavao, ali nisam voleo finansije, nisam voleo knjigovodstvo. Izborio sam se da radim nešto što volim. I kad dođem i kad govorim o Rusiji ili Ukrajini i Francuskoj, svi znaju da ja to ne samo da čitam i pišem i da sam nekoliko doktorata završio, nego da čim ustanem, ja gledam to jer me interesuje. Ja sam ostvaren jer ja radim ono što volim. I zato je poruka ljudima, ljudi, Divac je rekao, kaže, ja igram košarku, postao sam svetski slavan, ali ja ne znam šta bi radio sem košarke. Meni je na prvom, drugom, trećem, četvrtom. Znači, on je čovjek koji nešto voli, za što ima talenta i da se ostvario. Zato je poruka porodicama, nemojte da sputavate ljude. Dajte da vidimo šta ljudi vole, da se ostvare, možete im dati savjet, ali je veoma bitno da rade na tome, da ne lenstvuju, da ne ubijaju vreme, da ne sede po kafićima ili nešto. Znači, da pokušaju da se ostvare negde i da u tome uživaju. Da budu podrška. Sada ćemo vidjeti da li je zapravo obrazovanje način da se zaradi novca. Gospodine Bratina, koji su problemi sa kojima se studenti danas najviše susreću? Šta vam pričaju? Šta njih najviše muči? Čega se oni plaše? Pa studenti su ovako... Surovikova, moja dva ekonomista, simpatična, te bi volili da sa što manje učenja dobiju što veće ocene. Nažalost, kod nas je rasprostranjeno to, ja pošto se bavim tom egzotičnom disciplinom, ja ih uvijek pitam, je te zanima papir ili te zanima filozofija? Mislim da većinu studenta generalno uzev za bilo što zanima taj papir, koji bi onda trebao da je prvo papir za nešto, a potom, ako je moguće, iskoristiti ga na lukrativan način. Mislim da smo i Dragan i Ivan i ja u stvari, ne znam za gospodina Antića, mi smo loši primjeri za to kako napraviti lukrativan posao. Da ovo što je Dragan opisao, pa mi smo možda srećni ljudi zato što radimo ono što volimo. Ali mnogi žele da budu srećni tako što imaju novca. E sad, zato je Ivan, pretpostavljam, kaže, ne mogu da ti dam savjet. Školu sam ti dao, a ti savjet ne mogu dati. Znači, mi moramo da promenimo prvo stavove roditelja. I mlade roditelji treba da promene svoje stavove, jer videli smo da je jedna generacija počela da razmišlja kako je dobro biti zanatlija, druga generacija počela, ili generacije, svi su IT. Mislim, među nama bude rečeno da to nije neko programiranje. Znate, to oni sa elektrotehničkog fakulteta programiraju što znaju i mašinu. A da li će doći do zasićenja tržišta? Naravno da će doći, samo ne skoro. I kod nas je to i dalje zaista zanimanje koje će moći da se plasira. Dakle, veoma je veliko pitanje da li vi hoćete ljude koji su zadovoljni isključivo zaradom ili ovo što Dragan i ja ovde zastupamo, a to je da treba čovjek da radi u životu ono što voli. Makar kako bilo, eto, niko od nas neće reći stvarno sam onako loše, jer uvijek možete da sednete i radite ono što volite. Međutim, nije svakome tako. Prvo, talent je nešto krajnje neodređeno.
Znate, ne bi ni Mozart možda bio Mozart da mu tata nije bio muzičar koji je mogao da mu podnese pod nos svaki instrument. Ljudi ne znaju zašto imaju talent ili nemaju. Talenti su nešto što se otkriva. U tom smislu naš obrazovni sistem bi trebao da bude taj koji ne samo da prepozna talente, što je važno, nego onaj koji mora da isporuči jedno ozbiljno obrazovanje. To je obrazovanje kojim smo se mi isticali svuda u svetu. Svi su znali koji je glavni grad Palaua. Znate, odete u Sjedinjene Države, ovi ne mogu da navedu bilo gde. Ne mogu Englezi, ne mogu Francuzi. To je prosto drugačiji tip obrazovanja bio. Mi smo, recimo, krenuli da moju ljubljenu filozofiju ukidamo iz škola, kao ona nije potrebna i tako dalje. Doista, kad vam neko počne od gospodina Talesa, kao što sam počeo ja, stvarno, pa krenete na Anaksimena, na Anaksimandre i ostale, čini se čovjek nikada kraja ovome i ispade kao neki drugi predmet. Ali kada bi se počelo, što još nije ovde urađeno, raditi sa decom iz četvrtog razreda, petog razreda, možda trećeg već, sa jednom primenjenom moralnom filozofijom, gde koja bi bila otvorena, gde nisu glavni učesnici psiholozi, nego filozofi koji su spremni za moralnu filozofiju. Znate, onda biste imali možda bolje ljude koji bi mogli da razlikuju šta je dobro, šta je zlo. A ne da, kao što danas imamo, da mislimo da je dobro ono što je nama dobro i da je istina ono što je za nas istina. To su osnovne stvari, jer jedna od velikih vrlina, ako još ima vrlina evropske kulture, je ideja samokritike. Znate, mi moramo da znamo, da bismo znali da znamo, mi prvo moramo da posumnjamo, znamo li to baš tako. Onda, kako da kažemo, neke stvari su objektivne. Savremene okolnosti koje izvlače roditelje 10 do 12 sati dnevno izvan doma, ne ostavljaju im onu mogućnost koja zapravo dovodi do situacije, kako Dragan opisuje, gde vi probudite u stvari nečije interesovanje. Znate, sa decom se igra čovjek po podu. On se s njima valja, on mu pokaže neku caku, on ga nauči nešto i onda ono ne sveti znanje kao napor. Slušao sam skoro kako neko priča kako je matematika strašna. Znate, u srednjem veku ispis Jovana Damaskina za matematiku je bio predvođen kao učiteljno je. Učiteljno je bukvalno znači da matematiku može da nauči svaka budala koja nije retard. Znači, kogod nije fizički zaostao matematiku, zašto? Zato što u matematici sve sledi jedno iz drugoga. Mnogo je teža fizika. Mnogo su teže neke druge nauke. Ovo je nekako govori ekonomiji. Gde zapravo, kada tu nauku završite, vi se pitate šta nam je još ostalo od te nauke, kad vidimo da stvari u svetu mogu od jedan puta ovakve ili onakve da ispadnu, pa opet čovjek bolje ako zna tu ekonomiju, neko ako ne zna. Tako i ovde. Meni se čini da je da naprosto više te ljubavi prema gospodinu Antića uči ljude da budu nastavnici. Ti ljudi trebaju da vole ljude, da vole decu. Znate, prosto treba da imate taj nagon. Ovde u filozofiji je jednostavno jer se ona odvija preko verbalnog delikta. Ali, znate, decu stvarno treba voleti i onda kad se s njima igrate s ljubavlju, onda oni to i sami rade s ljubavlju. Mislim da je to nešto najvažnije, a ne da mu govorite od malih nogu, ja po ceo dan radim da bi ti ne znam ovo, ti moraš, pogledajte rezultat prestižnih škola, ribnikar. To je rezultat prestižnih škola. Da imate decu koja su toliko opterećena da postanu sotone, umjesto dete ono postane đavo, mislim. To je stvarno strašno. Tu mi odrasli nosimo krivicu. I tu i kada svi budu odrasli, današnje dece, i oni će za svoju decu nositi odgovornost. Meni se čini da takva škola u kome roditelji ne kažu ma šta će ti škola, da iz njih ne izbija stalno to nezadovoljstvo. Vidite, vidiš, ja radim ono što volim, a on je bogat. I sada se on osjeća uskraćen zbog toga što je on bogat. Pa, prijatelju, ako si hteo da budeš bogat, treba si da se upustiš u priče igri bogatih. Ja sam poznao jednog divnog čoveka iz Ukrajine, on je istoričar bio, koji je stvarno došao u situaciju da nema hleba da jede. A onda je postao jedan od najbogatijih građana Dnjepropetrovska. Znate, čovjek se našao u takvoj situaciji, mora da se bori za život. I onda posle svega kaže, znaš, čim uhvati malo slobodnog vremena, ja ću se vratiti istoriji. To je nešto što je ta životna ljubav. I ja mislim da je to jako važno kod ljudi. Ako decu uopšte treba da vaspitavamo u prvobitnoj laži. Prvobitna laž je da su svi ljudi dobri. Ako vaspitavate decu da su ljudi dobri,
onda imate šanse da napravite neke dobre ljude. Ako ih vaspitavate tako da će, kao društvo konkurencije, da će svako da mu skoči za leđa ili u obliku nemačke žalobne igre, tu imamo kod Valtera Benjamina, to da ti je komšija, već taj prvi neprijatelj, on ti je konkurent i ostalo, prijatelje nemaš. Kaže, veliki, ove muškarci znaju ko je Frank Rijkaard, veliki holandski fudbaler koji je trenirao jedno vrijeme Barcelonu, i oni ga pitaju kako su vam najbolji prijatelji iz konkurentskog kluba Espanjol. On nešto im on odgovara, ali ja uopšte nemam prijatelja. I doista, na ono što mi smatramo ovdje prijateljstvom, to na zapad ne postoji. E sad, znanje. Znate, još uvijek je naša škola, koga god je sada mi ovdje kritikovali, dovoljno dobra da kad odete tamo da ste vi i dalje razmjerno dobro školovani u odnosu na njih. A da mi ovdje kažemo ne, pak pogledajte, zamislite stvarno da polaže neko ispit sa 250 strana. To je mizerija. Ne možete vi da sabijate. Znanje nije naprosto nešto što se može komprimovati. Čitajte vi tehnikama brzog čitanja Dostojevskog 70 strana na sat. I šta ćete dobijete? Nećete dobiti ništa. To je prosto, neke stvari su van ekonomije. Neke stvari su, da kažemo, gospodske, neko bi rekao aristokratske. Za ozbiljnu nauku morate imati vremena. Zato su obaveze nastavnika na univerzitetu razmjerno male, da bi oni imali u stvari vremena da se bave time čime se bave. Ali šta recimo da rade ljudi na tehnologiji materijala kada je odnešeno svo gorivo iz reaktora u Vinči, tako da ovi više nemaju ni izotope. To je zgrada između mašinskog i arhitektonskog fakulteta. Znate, šta da rade oni? Oni prosto ne mogu da se bave onim što vole. A takvih ljudi nemamo mnogo. I ovo sada kada se govori o problemima energije, ja se izvinjavam što se kolegama mešam u taj posao i možda i nije tema, ali treba znati da mi u Vinči još uvijek imamo... Mi da razmišljamo o deci. Pomenuli ste da roditelji nemaju puno vremena da im se posveti, da se nekako sve promenilo. Gospodine Antiću, vi ste pomenuli i privatne časove, a da vidimo zašto su one sve aktuelnije. Trend privatnih časova u Srbiji sve je popularniji. Uspeh dece ili možda svoj nerad sa njima roditelji plaćaju pozamašnim sumama. U pojedinim privatnim školama cene dvočasa su od 1200 dinara, a 40-ak časova pripreme za polaganje male mature može koštati čak 100.000 dinara. Nekada smo učili sami ili su nam roditelji pomagali kada radimo domaći, ali izgleda da je to pluskvamperfekat. Deca danas nemaju koncentraciju na časovima, sve žele na brzinu i sa manje truda. Sa druge strane, problem je što ni roditelji zbog svakodnevnih obaveza nemaju vremena kao nekada da se posvete deci, a mama Milica smatra da deca treba da nauče da rade samostalno. Gospodine Pajoviću, roditelji imaju još jedan finansijski izdatak, a to su privatni časovi. Koliko je to dobro, a koliko i nije? Po mom mišljenju nije. Iz više razloga nije. Jedan od elementarnih razloga je taj iz kog razloga uopšte deca idu u školu. Zašto imaju nastavnika tamo? Da li je nastavnik neko ko saspe jedan deo znanja i saznanja pred decu, a onda im kaže sad se snalazite sami, idite kući, i tamo umjesto da se igrate i bavite nečim što naravno dečija duša želi, vi ćete da nastavite da se bavite onim čim ste se bavili pre podne. Priznajte da to nije baš naročito logično. Deca imaju pravo na svoj život. I napravit će otpor kod dece. Naravno, naravno. Možda je naravno problem i u tome što su naša odeljenja u osnovnim pa i srednjim školama preopterećena brojem đaka i naravno da nastavnik ne može da se baš individualno svakom đaku posveti. To je jedno. Drugo, također i sami nastavnici imaju problema sa nedostatkom pažnje dece na nastavi. Ja sam bio nastavnik u srednjoj školi 20 godina i to vrlo dobro znam. Sad sam univerzitetski profesor i to su dve sasvim različite kategorije. Kada radite sa odraslim ljudima i kada radite sa adolescentima. Vi vidite da adolescenti u današnjem vremenu imaju jako nisku pažnju iz više različitih razloga. Oni imaju neka postranca interesovanja koja nisu vezana za školu, imaju ljubavne probleme, njima počinju da bukte životni sokovi u njima i nisu baš uvijek koncentrisani na ono što je na nastavi. Dakle, nije ni do samih nastavnika nešto i do đaka i njihove pažnje. I onda, naravno, u situaciji kada se ne može postići ono što se zove elementarno pozitivna ocena da završiš razred, onda se taj požar mora gasiti na alternativni način. To je pozivati
nekoga sa strane u pomoć, jer roditelji danas često za većinu nastave prosto ne mogu da pomognu. Ne mogu. Recimo, ukoliko je francuski jezik u pitanju, roditelj ne govori francuski jezik, kako će on pomoći? Osim eventualno da viče na dete uči sam, a to ne daje nikakav efekat. Dalje, naša deca inače imaju problem sa koncentracijom zbog onoga što ja nazivam tiktokizacija. 30 sekundi što traje. Tiktokizacija, kako ja nazivam u šali, podrazumeva to da današnja deca traže neprekidnu razmenu sadržaja. Upravo taj TikTok je kao podmuklo napravljen da od male dece čini bića koja žele na pola minuta ili minut izmenu sadržaja. To je jako loše za psihu. I onda, kada treba se koncentrisati na određeni predmet koji je čak i manje ozbiljan nego što su, recimo, matematika, fizika i hemija, i za njega je potrebna pažnja za jedan školski čas od 45 minuta. A dete nema živaca zbog toga što je tiktokizovano, da pod navodnicima živaca nema pažnje, da odsluša nastavnu jedinicu u trajanju koja nikad ne traje 45 minuta. Ona traje pola sata, da se razumemo. Jer nastavnici uvek imaju onaj administrativni deo kojim ispune jedno 15 minuta i to se svodi na pažnju od 30. Ali i to je mnogo, očigledno. Dok recimo, eto, ja gledam kod starijih generacija, dakle na univerzitetskom nivou, to može biti tako i ne mora. Sve zavisi od materije, zbog toga što su to već malo odraslija bića, odrasliji mladi ljudi, i ukoliko se nalaze u sredini gde uče ono što ih zaista zanima, oni jednostavno neće ni da odu sa predavanja ukoliko im naravno preuzmeš pažnju apsolutno. Tako da, vratit ću se na ono što ste na početku pitali, da li je to što bi se nazvalo dodatna nastava u privatnom obliku dobra, loša, potrebna ili ne. U nekim situacijama je to možda jedini izbor. Šta ćete vi da radite sa đakom koji će vam pasti školsku godinu ukoliko ne ispuni određene elementarne kriterijume za prelaznu ocenu? To se jednostavno mora. Ali može u svakom momentu da vam se obrati, da mu objasnite do kraja vi kao... Vidite, u srednjoj školi postoji nešto što se zove dopunska nastava. Za to imaju nastavnici obavezu. Dakle, za one đake koji imaju dodatna pitanja, dodatnu potrebu, upravo postoji to što se zove dopunska nastava. Postoji razlika između pojma dopunska i dodatna nastava. Jer dodatna nastava je nešto što podrazumeva da se nastavnik bavi sa naprednom decom. Dok dopunska nastava podrazumeva da se nastavnik bavi sa onim učenicima koji zaostaju u nastavi, koji ne mogu da ispune kriterijume nastave. E sada, opet se vraćam na ono što sam već pomenuo, a to je veliki broj dece u određenom odeljenju i možda pod nekim okolnostima nastavnik ne može sve da postigne. Nije ni sve krivica nastavnika. Jer i nastavnici rade po određenim kriterijumima koji su njima nametnuti. Mada dosta ima i slobode u nastavničkom radu. Međutim, ipak postoje kriterijumi koji se nameću i koji nastavnicima na određeni način vezuju ruke. Ali na te dopunske nastave većina đaka čak i ne dolazi, pogotovo u srednjoj školi, a lakše im odu na privatne časove. Kako sad to? Pa ne znam da li... Da li taj odnos sa profesorom možda nešto ili... Ne znam, to su već sad individualne stvari, da li im je lakše ili ne, ili je tu u pitanju poverenje. Možda roditelji, a ne učenik, imaju više poverenja u nekoga sa strane, ne bili dobili, da kažem, još jedan autoritet u okviru istog predmeta i na taj način pomogli detetu. Tako da mislim da tu nije do učenika, nego da je više do roditelja, kada je izbor da ili ne privatni časovi. To je moje mišljenje. Antić, vi ste li nešto dodati? Pa ja sam teo da kažem da veliki broj učenika, naročito strogi centar Stari Grad, Savski Venac i Vračar, uzima privatne časove. Baš uzima privatne časove, da li je to matematika, da li je to fizika, da li je to hemija, pa čak i srpski jezik pri završetku mature. Gospodine Antiću, ali često se uzimaju i privatne časove da bi dete ne bi imalo četvorku, nego da bi imalo pet. Samo da vam kažem, privatne časove uzimaju se privatne časove da bi roditelj bio siguran da uči kući i da uči kradi određenu nastavnu jedinicu. Znači, veliki broj roditelja samo zato što ne može da ga kontroliše, jer radi na svom radnom zadatku, recimo, mnogo duže nego što je potrebno, onda traži privatnog nastavnika da bi
na neki način njega kontrolisati, uradio te određene predmete koje su neophodne dobije, recimo 4 ili 5. Ono što je bitno, dopuska nastava se održava i obavezno svaki nastavnik održava dopusku nastavu. Deca ne dolaze. Ne, nije razlog zato što nemaju poverenja. Imaju oni poverenja u nastavnika, ne žele dodatak na svoj, da mu se neko oduzima, recimo, slobodno vreme. Ono što guši te časove, to su mobilni telefoni. Vama čim, recimo, ono cimne, vi se bacite, izgubite koncentraciju zadatak ili za bilo koju tu priču i to je nakaradno totalno. Znači, mobilni telefoni dovode od anksioznosti. Ukida totalno svu priču. Prema tome, dopustka nastav postoji. Ja ne bih se složio sa kolegom, čas, ne treba više od 20-25 minuta. Imate povezivanje sa prethodnom nastavnom jedinicom, 20 minuta, 22 minuta, 25, maksimalno čas traje. Nakon toga tih 10 minuta obnavljanje gradiva u suštini tako isto u strukturi pedagogije toliko treba da radite. Recimo da bi koncentracija maksimalno tog učenika bila 20 minuta da vas neko sa pažnjom sluša, ali mora da imate izuzetno kvalitetu i dobru pripremu za čas da bi vas neko slušao i da bi neko bio zaokupio vašu pažnju. Zato pomaže donekle stega. Molim? Ne, donekle pomaže stega. Bilo bi potpuno onako romantično zamišljati neku letnju školu Summerhill ili nešto, gde će svako da uči kad hoće. Stega je deo obrazovanja, to je ta disciplina koja se stiče sa učenjem. Da vi radite i onda kada niste u najlepšem raspoloženju da to radite. To je još jedno od elemenata škole. Da, to nekako liči na definiciju života. Gospodine Paviću, možete vi vaše lično iskustvo kroz obrazovanje da kažete čega ste se vi sve odricali i kakva je eto vaša situacija kad ste počinjali od osnovnog srednjeg obrazovanja pa kasnije fakulteta? Evo ja ću sada na vaše pitanje da odgovorim prvo jednom šalom koja glasi ovako, neki ljudi uspevaju i u životu i u obrazovanju zahvaljujući roditeljima, a neki uprkos roditeljima. Da, ja mislim da jeste to usud, veliki roditelji. Ne mislim da... Da, nisu svi roditelji podrška određenom čoveku ni u životu, ni u obrazovanju, a pošto nam je ovde obrazovanje fokus, ja sam, budući da moji roditelji nisu mogli da me podržavaju u smislu školovanja, ja sam bio prinuđen da radim i da se školujem i to sam naravno uspešno završavao s tim što naravno koštalo je vremena, slobodnog vremena, znači žrtvovanje slobodnog vremena. Međutim, to je doprinelo, ajde da kažem, nekom mom formiranju kao ličnosti, jer pored onoga što čovjek prima kroz obrazovanje, mnogo toga prima i kroz rad. Iako su te stvari paralelne, nevjerovatno se dobro ukrštaju. I čovjek ono tokom studija što saznaje, bukvalno u hodu u radu može i da primeni i uoči, veoma je značajno. To je na neki način i raj pakao u isto vreme. Ali ipak niste odustali. Znači, morali ste da radite, da se školujete. Kako ste u tom momentu bili toliko svesni? Eto, da li ste razmišljali da li ću moći, da li je to isplativo? Niste. Pogledajte, ako već govorimo o meni lično, ja mnogo naročito ne volim samo sebi da govorim, ali evo, ipak ću reći nešto što mislim da je značajno za ovaj naš razgovor. Kako sam ja se uopšte obreo na grafičkom zanatu, završio sam grafički zanat, jedno zanimanje koje više ne postoji, pregazilo ga je vreme, zove se slovoslagač, toga odavno nema. Među vremenu sam se prekvalifikovao za rad na računaru, za grafičku pripremu. I kako sam uopšte došao do ideje da se upišem u grafičku školu? Ja sam u osnovnoj školi bio veoma dobar đak i nekima je bilo ono, jo, a zašto ideš u proizvodnu školu, privrednu školu, školu za obrazovanje kadrova u privredi. Ja sam nekoliko puta bio kod očevih prijatelja u štampariji politika i gledao kako se pravi politikin zabavnik. Ja sam bio očaran time. I za mene je ideal bio da pravim politikin zabavnik. I tako sam se našao u grafičkoj struci. I zavoleo sam grafičku struku i završio sam tehničko-tehnološke studije grafičke struke. Umeđu vremenu sam predavao u grafičkoj školi kao nastavnik stručnih predmeta. A onda sam u jednom momentu presekao i rešio sam da studiram nešto još, to jest, kako se to kaže, da operem pamet od fahidiotluka. Znate kako to se
fahidiotlukom naziva, kad se čovjek bavi celog života jednom te istom stvari, nekima to odgovara, mom umu to nije odgovaralo. I ja sam onda se okrenuo totalno nečemu drugome, što nikakve veze sa time sa čime sam se bavio, od zanata do nastavničkog srednjoškolskog zvanja. Okrenuo sam se ekonomiji, makroekonomiji pre svega, našao sam sebe u tome i potpuno sam stari život ostavio iza sebe i otišao nekim sasvim desetim putem. To je neka specifičnost mog obrazovanja i kažem, sve od početka mojih studija do kraja, do doktorskog zvanja, ja sam neprekidno radio, paralelno. A to, kažem, košta vremena i truda. Nije jednostavno, ali je korisno. I šta je skuplje? Ono što ste dali svoje lično vreme i ono što ste uložili ili finansijski moment koji je morao da bude zadovoljan? Moram da kažem da se na to ne obaziram uopšte. To je neka prošlost, bilo prošlo, šta sam uložio, bitno je kako mi je sad. A šta je jače? Upravo nam je to tema, obrazovanje košta, ali ne košta samo financije. Ja sam upravo to rekao, košta vremena, košta truda, košta novca, to je jasno. A to je žrtva za nešto što vam je eventualno cilj. E sad, pogledajte, neki imaju različite ciljeve kada je taj profesionalni razvoj, profesionalno dostignuće u pitanju. Nekakav cilj je, kao što je gospodin Petrović rekao, radite ono što volite. Vi možete da radite ono što volite, ali da jedete paštetu i hleb. A možete da radite nešto što ne volite, ali da zarađujete jako dobro. Pitanje je šta je vama cilj. Da li vam je cilj obrazovanja da stičete novac ili da uživate u svom sobstvenom radu? Ništa lepše nego ako se ukrsti jedno i drugo. A to je u suštini veoma retko. Pogledat ćemo prilog koji je pripremila naša koleginica Jovana Bošković, a to je priprema za školsku godinu. Dok đaci sitno broje do početka školske godine, roditelji uveliko vode brigu o kupovini školskog pribora i opreme koja zahteva velike novčane izdatke. Prema rečima prodavca, za ranac, perđicu, sveske, olovke i ostali pribor potrebno je izdvojiti od 7 do 15.000, a ponuda postoji za svačiji džep. Da vam kažem, gleda se jeftinija sveska, mada devojčice kad reše, one izvuku i skuplje. Tako, cene su, recimo, olovke su 20, 30 do 80, recimo, Štedler i to, sveske 30, 40, 50, 60, 100, e onda idu A4, one su od 100 dinara maksimum do 200, zavisi od broja listova, pernice od 850 do 2000, zavisi od opreme, mahom naše robne marke, otprilike, znači, ipak ova najjeftinija oprema ide mnogo više nego skuplja oprema, drvene boje od 150 do 250, mahom, opet kažem, naše robne marke, Štedler, Đoto, to se ređe prodaje, flomasteri isto, od 150 do 350, od 150 najprodavanije i to je to, znači tu su mahom po 12, oprema je po 12 komada, e onda ima nešto ovako malo skuplje, tako po 36 komada i to tu su malo cene jače. Šta da kažem? Cene rančeva od 950, a onda anatomski od 2500, pa ima ih, boga mi, do 5200. Iz knjižare dodaju i da roditelji uglavnom čekaju dan dva pred polazak u školu kako bi obezbedili neophodnu opremu. Poneka sveska, poneki ranac, kupuju se pernice, ali nisu još neke gužve da... Tako da verovatno se čeka prvi, drugi, ta će malo verovatno da bude već, više da će da pazare. Osim pribora, veliki novčani izdatak predstavljaju i udžbenici, čija se cena kreće od 9 do 25.000 dinara u zavisnosti od izdavača i razreda. Gospodine Petrović, videli smo koliko se kreću cene školskih pribora. Vi imate ćerku, 12 godina uzrasta. Da, jeste. Jeste već pripremili za školu ili čekate poslednji moment? Pa ima svega, priprema se, kupuje se, radi se. Pošto je supruga isto profesor univerziteta, onda, mislim, ovako je. Mi njoj, ona je, eto, ima određene mogućnosti, ali iznenadila me sad za rođendan. Tražila je neku sintezu između laptopa i tableta, koja košta, ne znam, od 500 do 1000 evra.
Tako da, pokušao sam da je objasnim da, pošto već ima laptop i tablet, znate, deca naravno vide mnoge stvari. Tako da, mislim da je to dostižno. Mislim da je dobro. Ja sam inače odbornik u Skupštini grada Beograda i pripadam opoziciji. Ali sam pohvalio što radi gospodin Šapić da se daju određene dotacije. Mislim da je to veoma dobro. I mislim da to je dobar, jedan human potez. Kao što su dobri potezi, ne znam, ovo sa bazenima, za prevoz i tako dalje. To su te mere koje pomažu široke mase stanovništva. I tu se vidi socijalna pravda jednog društva. I mislim da ulaganje u decu i pomoć deci je nešto što je veoma bitno. Na sreću, mislim da u osnovnoj i srednjoj školi ne postoje školarine, koliko ja znam. Mislim, možda neki postoje privatne srednje škole, ali onda dolazimo već za fakultete koje, da su to izazovi, već možemo da diskutujemo oko školarina za fakultete. Ali čini mi se da naše društvo još uvek omogućava ogromnoj većini podmlatka da mogu, što se tiče finansijske sfere, da završe osnovnu i srednju školu. I mislim da je to neophodno da bi se sačuvalo solidarnost jednog društva i da bi se ti koji žele i pokušaju da idu na nešto više, da im se omogući taj element. S druge strane, da li možda preterujemo u tome da svake godine dete mora da ima novi ranac? Da li možda ide da pravimo decu koja su razmažena? Vidite, treba biti praktičan i treba decu učiti. Da li vi verujete kada odem u ideju i vidim kupite čokoladno mleko? To traje sad ovih dana. Možemo li ljudima da posluži? Kupite čokoladno mleko u kravica od 200 dinara, dobijete pernicu besplatno. Ja sam kupio 6. I kupio sam 3 pernice, jednu za moju ćerku i dve ću pokloniti nekome. Tako da deca uče, da se snalazi. Verujte mi, ja dan danas, kada kupujem, bez obzira kako mi je platežno stanje, vidim šta je na akciji, ako je slične kvaliteta, kupiti nešto što je na akciji. Dakle, deca treba da se uče ekonomičnosti. Ja se stresem da nešto kupuje, a može nešto jeftinije. Tako da mislim da decu treba usmeravati. Znači, da imaju taj veliki cilj koji ne treba dirati. Da pokušaju da rade ono što vole i što će se negde isplatiti. Ali da u pragmatici pokušaju da štede. I ne da budu kirjanje, ali jednostavno da pokušaju. I to je neka ekonomska poruka, da ne kupuju nešto što je brendirano, nego nešto što je možda na rasprodaji, ali što je dobro kvaliteta, i da se uče toga i ne krenu upravo od takvih stvari. Gospodine Petrović, vi kako to kažete, to izgleda tako lako, ali dođu deca, je moja drugarica, moj drug, ima tu i tu torbu, te i te patike. Mi moramo te vrednosti što ste sada govorili od malih nogu da stvaramo. Jeste, jeste. Potpuno se slažem sa vama. Potpuno se slažem sa vama. Znate šta? Ono što ja pokušavam, da izvučete nešto što je najbolje za dete. Neke stvari se ne mogu substituisati. Ne možete vi više uspeha u diplomama da se substituišete zdrav život. Ono što ja pokušavam da prenesem i na mlade jeste sport. Nema substituta sportu. Razumete? Ne znam, vi produžavate život, imate kvalitetniji život. Ali pokušavam da podstaknem gde god mogu. Ja inače dan danas, od 7 dana nedeljno, ja 6 dana se bavim sportom. Teretana, plivanje i trim staze. I pokušavam i to nije vezano za pare, ali to je nešto što produžava život i daje mu kvalitetnim. I onda kada pokušate detetu da objasnite da je veoma važno u tom uzrastu i da se razvije i da poraste, i da zadrži dobro zdravlje, šta ti vredi brendirane patike ako ti ne ideš na sport koji... I najmoderniji telefoni. Šta će deci najmoderniji telefoni? Apsolutno. Vidite, to su opasne stvari za individuu. Individua bi trebalo da shvati da postoje vrednosti na koje ne mogu uticati, recimo, biti zdrav, dobro izgledati, imati dobru kondiciju,
ne može se substituisati garderobom. Ne može se substituisati boravkom na nekom brendiranom mestu na obali. Evo imaš sport, ba se bavi tu, razumete? Znači, to su neke praktične stvari koje nisu vezane za materijalne elemente. I mislim da su fenomenalne. Evo, ja imam 60 godina, od 7 dana nedeljno ja se 6 dana bavim sportom. I ja jednostavno produžavam svoj kvalitetan život. I sa time imam veće... A kad ste vi stvorili te radne navike? Pazite, ja sam stvorio u ranom detinjstvu i nešto sam odbijao od roditelja. Nešto sam prihvatao. Nešto sam prihvatao nakradno. Ali ovo je jedna poruka i na zapadu. Vi ne možete substituirati. Na zapadu, kad dođete, ljudi trče u teretane, da trče, da plivaju. Dakle, nema substituta. Ja inače ne pijem, ne pušim, ne nuli i tako dalje. I borim se. Želi ništa. Borim se. Ne, to je obrnuto vezano. Ako imate uspeha ovde, onda ćete imati i tu. Ali, dakle, zdrav, ja ne želim da moji drugari, koji možda, ne znam da li puše ili nešto, to je njihova stvar. Ali da shvati individua da ima jedan život kao kapital i da se posveti tome. Ako gleda druge ljude, ne možeš da se meriš sa drugim ljudima. Moj rođak, ne znam, poznati košarkaš Dražen Petrović, bio je talentovan kao jedan od milion ljudi. I on je posle treninga još sat vremena ubacivo u koš. Ali to je njegov život. Pokušajte njega da kopirate, ne možete, nemate taj talenat. Dakle, poruka je, evo, ja sam dao 3-4 poruke. Zdravo živite, pokušajte u pubertetu da se razvijete, još kad imate mogućnosti da se bavite nekim sportom, ne znam, šah je lep, ali bolje je možda da igrate odbojku ili košarku, ili da igrate, da plivate. I to su neki moji pokušaji, koje pokušam da pobudim kod deteta. I verujte mi, i završit ću sa time, imali ste Toni Bazana, čuvenog psihologa, koji je rekao da sinteza sporta i intelektualnog rada daje neverovatne rezultate. Imam 40 naučnih knjiga. Svake godine napišem jednu ili dve. Ali ja kad dođem kući, ja ću dve stranice otkucati na kompjuteru. Bez bavljenja sportom, ja bi vrlo brzo podlegao, pao bi dole, već sa 50-im godinama. To je neka poruka. Dakle, pokušajte da produžite život, ali to je vaša lična stvar. Mislim da je sport jedan faktor koji se ne može, nažalost, mnogi talentovani ljudi su asportske ličnosti. I bilo bi dobro da shvate, idi, šetaj na trim stazu, vozi biciklo, plivaj, produžit ćeš život, imat ćeš više snage, bez fizičke snage ne može, to su sve rekli Aristot, odnosno rekli su olimpici u antičkoj Grčkoj. A mi na vezi imamo Natašu Stanić, učiteljicu. Prvo, dobar dan, Nataša. Da li se dobro čujemo? Čujemo se dobro. I mi vas sada čujemo dobro u studiju. Nataša, većina roditelja krene sa decom da radi i pre nego što oni krenu u prvi razred. Pa deca znaju i da čitaju i da pišu već. Da li je to dobro ili ipak ne? Moje mišljenje je i zastupam ga da roditelji ne treba da uče sa decom unapred, iako će mnogi i reći da to roditelji da to nije tačno. Razumem pitanje jer ima dece, nekolicina dece koja znaju da čitaju i pišu pre polaska u prvi razred, ali to ne znači da su oni u velikoj prednosti, odnosno da ih ova druga deca koja kreću u prvi razred bez predznanja neće stići, pa čak i prestići, i to vrlo brzo. Zadatak nas učitelja jeste da zapravo kada krenu deca u prvi razred njihovo predznanje proverimo i da ta deca, znači, od početka vidimo kako će da napreduju, tako što ako jedna grupa deca, zapravo, izvinjavam se, krene sa predznanjem, zna i da čita i da piše, onda treba da im postavimo više standarde kako bi do kraja, znači prvog razreda, ta deca napredovala, a ne stagnirala sa onim što je u stvari zadatak prvog razreda, a to je da nauče upravo čitanje i pisanje. Ono što je isto tako vrlo bitno je da kažem da deca, odnosno da posavetujem roditelje u prvom razredu, odnosno buduće prvake od 2. septembra,
da se što više igraju sa njima. Znači sve kroz igru, ne kroz neko nametanje. Da ta igra bude edukativna u smislu, sada se možda čini lako ovo što ću reći, ali verujte mi, to je prvacima najteže, a to je da recimo nađu reč na početno slovo, to slovo na kraju reči i to slovo u sredini reči. Njima je to jako teško i to može vrlo lako da se kroz igru savlada, a to je neki početak, to je nešto što je vrlo bitno kod početnog čitanja i pisanja. Deca su vrlo simpatična na početku, recimo ako se ne igra tako sa njima, recimo kada kažemo neku kratku reč miš i pitamo koja je prvi glas koji čuju u toj reči, oni kažu P. Znači čak onaj glas koji ni ne postoji u toj reči. Njima je to teško, kažem opet, još jednom ponavljam, nama se čini lako, ali je izuzetno teško. A dok perete sudove, znači dok se vozite autom, dok šta god, kroz igru, u prolazu, se takmičite porodično kroz ovu igru, mnogo ćete pomoći, na primjer, svom detetu. Eto, to je jedan od predloga. A ono drugo što bih rekla je da se puno priča sa svojim decom. Šta je bilo u vrtiću, o čemu su učili, kako su se igrali, koju su igru igrali, koju su pesmicu naučili. Znači, a sa druge strane da ih naučite i da slušaju vas. Znači, da budu aktivni slušalci, a ne samo da su sebi oni ispričaju i da završe priču. Sledeće što bih rekla je da se socijalizuju. Znači, socijalizacija je izuzetno važna. Znači, to je ono što mislim da je veoma bitno. I da znaju osnovna pravila ponašanja, da vežu pertle i da obrišu nos. Onako duhovito, sad sam se malo našalila, ali da kažu dobar dan, izvini, hvala, osnovna neka pravila ponašanja ponesu od kuće. Eto. I da se igraju još uvek. Hvala vam, Nataša, na ovom uključenju. Ovo je bila Nataša Stanić, učiteljica. Gospodine Antiću, da li se slažete sa Natašom da deca treba da uče kroz igru? Da ništa ne treba da bude nametnuto, pogotovo u tim prvim razredima. Sad ću vam reći, najbolji stručnici, odnosno u Finskoj, i opet poredimo tu Finsku kao najbolji model učenja, sve je kroz igru. Vi ako učite, recimo, poznavanje prirode društva, onda vodite, recimo, učenike tamo gde je kokošinjac, pa vidite kako nosi jaje, šta je kokoška, šta je peto. Znači, bukvalno i vi radite u toj priči. Ako hoćete, recimo, neke građanske radove da radite, vi vodite učenika tamo da vidi kako se zida, kako se maltereše i kako se obračunava, recimo, koliko je cigala potrebno da bi se uzidalo taj zid i tako da. Sve praktične stvari i sve kroz igru i kroz rad. I to je bukvalno najbolji model učenja. Ako imate igru i društvo pored sebe i ako imate znanje praktično da gledate, budite ubeđeni da ćete biti i najbolji tehničar, i najbolji majstor, i najbolji intelektualac. Znači, to je ono što je bitno. Ja bih se dovezao, recimo, na kolegu Petrovića da u školi mora da se uvede, recimo, i preduzetništvo, i bon ton, ovo što učiteljica kaže, bon ton, takođe i sport u školama od prvog razreda do osnovne škole. Znači, od vrtića mora da se koristi sport svakodnevno. Znači, svakodnevno čas ili svakog dana čas fizičko, nazovite ga kako hoćete, ili sport koji najviše volite da radite. Jer bez tih fizičke aktivnosti suzbijate i nasilje po školama dosta dobro. Ako neko želi zaista da se obrazuje, a nema uslova za to, ipak postoje mogućnosti i postoje stipendije. Na studiju. Gospodine Petrović, nismo pomenuli studijske stipendije. Vi čak niste pomenuli ni koliko koštaju zapravo fakulteti i tu postoje neke povoljnosti. Postoji plaćanje na odloženo, na rate. Ipak imaju mogućnost deca da nastave visoko obrazovanje. Da, vidite, još jednom, ponovit ću jednu rečenicu kao moj. Ja nikoga ne savjetim. Znači, ja imam sina jedinca od moje pokojne sestre. Ja sam video posle nekog vremena da ja ne mogu da utičem na njega. Znači, on apsolutno živi svoj život. Završio je fakultet, napustio je postdiplomske, živi u nekom svom svetu. Ja sam shvatio
da on ima, ne interesuje ga politika, i on živi tako, ima svoju devojku. Ja odustao sam da bilo kada ga savjetujem. Moju ćerku već mogu, jer je mladija. Tako da, nemam fiks ideju da treba nekoga da ubedim, ali mogu samo da kažem ljudima da pokušaju na osnovu sebe da se ostvare. Sve što je pod prinudom može da bude kratkoročno, ali ne znam dugoročno da li će dati rezultat. Otuda, na vaše pitanje, zaista bi bilo dobro da jedno društvo na budžetu daje studentima koji imaju visoke proseke, visoke pokazatelje i oni koji nisu na budžetu, a prvu ili drugu godinu imaju odlične uspehe, da se prebace. Mi sad imamo jedan fenomen da postoje privatni fakulteti. Pojava privatnih fakulteta je jedan fenomen koji nije bio u moje vreme. Dakle, kad sam ja studirao 90-ih. To je jedna velika diskusija u tom pravcu i ona daje mogućnosti i ljudima koji 90% svih privatnih fakulteta su na bazi ekonomije. To znači da veliki broj ljudi želi da upiše i završi ekonomski fakultet, pre svega u Beogradu, ali da im je to teško i onda se nađe alternativa, nešto što je realno lakše, jer znam, sam propljuvao u krvi koliko je teško tamo. Ja do posljednjeg ispita nisam znao da ću ikada završiti. I to najodgovornije kaže. Znači, vi polažete, ne znam, matematičke metode i modele, 3 sata, ako slučajno polažete, polažete usmeni pred prepunim amfiteatrom, izvodite matematičke formule na tablu. Mislim da se razumem. E sad, verovatno, pojava ogromnog broja fakulteta na bazi ekonomije realno daje mogućnosti da se to lakše završi. Ima ih slučajeva ljudi koji su 5 godina studirali drugu godinu pa dođu do mastera tamo. Ali moraju onda da plate. Dakle, sada je to jedan sasvim drugi ambijent nego kada sam bio. Ali zadržat ću se na tome da na državnim fakultetima bi bilo dobro da za veoma talentovane, marljive studente postoji budžet i da država pomaže. Ali još jedno bi završio. Svaki čovjek je dijamant za sebe. Vršiti pritisak na nekoga ili reći ti si moje dete je vrlo opasno. Jer gledajte, imate složene ličnosti. Veoma složene su, time se bavi psihoanaliza, psihologija. Ima jedno krivo koje je biheroističko. Ono tvrdi da su svi ljudi jednaki rođenjem i u zavisnosti od okruženja da su dobili vaspitanje. A postoje determinističke škole, od kojih je najjači Freud, onda imate Reich i tako dalje, koji kažu da nagoni i rano detinjstvo presudno utiču na individu. Dakle, ako ne mogu sociolozi, socijalni psiholozi i psiholozi da se slože oko tako elementarnih stvari, onda bi bilo najbolje da individua sa tim mogućnostima koje ima u jednom ambijentu podrške porodice, gde će osjećati ljubav, koja neće biti apriorna do kraja. Dakle, koja neće sve tolerisati, nego uslovljavati koliko i davati podršku. Pokuša u svim ovim okolnostima da se ostvari. I da na kraju bude srećan. A to je toliko individualno. I otuda dolazimo do 5 knjiga Hermana Hesea, jednog od najvećih pisaca svih vremena, koji je na svaki 10 godina svog života pisao knjigu o smislu života. Samo je dizao na viši nivo. To su Sidarta, Stepski vuk, Narcis iz Zlatulusti, Igra staklenih perli i tako dalje, Demijan. Dakle, šta je ko u životu? To je individualno. I mi možemo samo mlada bića da pomognemo, da se maksimiziraju. Ali preveliki pritisak mislim da bi bio kontraproduktivan. Tako da, jako bi bilo dobro da ljudi pomognu sami sebi. Ja se nikada nisam merio sa drugima. To je pravilo broj 1. Samo u odnosu na sebe i znam da mi je ostalo još ovoliko života i to malo života ja ne mogu da trošim, da se svađam sa nekim ili ovo, nego pokušavam kao čovek da iskoristim. I kada to shvati individua da je život vaš, on treba da pokuša da ga ne upropasti. E sad završio bih sa time. Postoje 3 predgenitalne faze. To su oralna, analna i tako dalje, gde individue koje nisu zaokružile imaju određene repere koji vuku. Pa onda ta analna je zgrtanje bogatstva, onda oralna sklonost ka pušenju, alkoholizmu, narkomaniji, sve u jednom paketu. Znači, meni nikada nije palo u životu da popušim cigaru i da popijem alkohol.
jer je to vezano za taj faktor. E sad, kako vidimo da su ljudi veoma različiti, vršiti pritisak na njih bi bilo veoma opasno, nego u skladu sa tim mogućnosti pomoći im da se ostvare. To je sve. Da rade ono što vole i da budu srećni. Mislim da to izvučemo i za vašeg sada izlaganja. I da budu uspešni u skladu sa tim. Samo jednu rečenicu. Čuveni fudbaler Dušan Savić, veliki igrač Crvene zvezde, je imao brata blizanca koji je bio talentovaniji fudbaler od njega, ali nije želeo da trenira, voleo je da se provodi, da pije i da puši. On je izabrao svoj put. Dušan Savić je išao u karantin, stisnuo zube i postao slavan. Da li su ta dva čoveka srećna na svoj način? Razumete? Znači, kao u priči Narcisi Zlatovsti, Heselova četvrta knjiga, kad je već ostario smislu života. Dva čoveka idu u katolički internat. Jedan izlazi i postaje švaler. Decenijama luta i menja žene. Ovaj je postao katolički veliki doktor pop. I oni se sreću posle 30 godina kad je ovaj trebao da ga pogubi i da ga ispovedi. Zaključak je, oni su krenuli različitim putevima, a bili su veliki prijatelji. Od tuda svaki čovek nosi potencijal u sebi. Šta kaže Đorđe Balašević? On ispeva Baneta, koji je dobar đak, ali nije dogurao kao on. Ili šta kaže Bora Čorba? Pekar, mlekar, apotekar. On je dakle kao roker nadmašio sve te uspešne đake. I to je jedna od glavnih posticaja mangupa. Kaže, ja sam propalica, ali sam se ostvario. Da vidimo da li će neko od njih postati veliki košarkaš, muzičar. Dakle, da čovjek prepozna, ali jedno je bitno, da ne bi trebalo da povređuje druge ljude, pravi izgrede i krši zakon. Onda je to put ka psihopatiji. Dakle, još jednom, svaki čovjek je dijamant. Treba mu dati šansu u društvu. Suština uspešnog društva i američki san, koji je nekada bio, da neko ko je na dnu može svojim radom i kvalitetima da ih da je gore. Ja mislim da naše društvo u sve mane još uvek nudi velike mogućnosti, ali ajmo da pokušamo s ovim ograničenjima vremena i prostora i vaše emisije da pomognemo da ono bude još bolje. Hvala vam, dragi gosti. Došli smo do kraja naše današnje emisije. Hvala na vašim savetima, a vama, poštovani gledalci, hvala na pažnji i ostanite uz program Happy televizije.